Dobrodošli u novi na kanalu RodHD. On klipuramo novu lekciju serijala u školovom slučaju hemija, dakle ovo je jonska veza. Pa počnemo. Joni su čestice koje nastaju kad atom otpusti ili primi elektrone. Atomi metala imaju mali broj valentnih elektrona i zbog toga otpuštaju elektrone da bi postigli stabilnost atoma plemenitih gasova. Tako nastaju pozitivno naelektrisani joni, kationi. Atomima nemetala nedostaje manji broj elektrona da bi postigli stabilnost atoma plemenitih gasova. Kad atom nemetala dobije elektrone, postaje negativno naelektrisan anion. Jonska veza je elektrostatičko privlačenje suprotno naelektrisanih iona. Atom natrijuma ima 11 protona i elektrona, a na valentnom nivou ima samo jedan elektron. Otpuštanjem tog jednog elektrona ostaje mu 8 elektrona na prethodnom energetskom nivou. Nastali ion ima 11 protona i 10 elektrona i jedan put je pozitivno naelektrisan. Nastali ioni međusobno se snažno elektrostatički privlače i to privlače i ionska veza. Ionska veza obrazuje se među iona metala i iona nemetala. Kako magnezijum otpušta 2 elektrona, a atom fluora može da primi samo jedan, potrebna su 2 atoma fluora, na taj način nastaće 3 iona. Atom magnezijuma postaje 2 puta pozitivno naelektrisan ion, a atom fluora postaje 1 put negativno naelektrisan ion. To je bilo to. Što tiče priče na leksis, idemo na obnavljanje. Prvo pitanje, šta su ioni i kako nastaju? To su čestice koje nastaju kad atom otpusti ili primi elektrone. Šta su kationi? To su pozitivno naelektrisani ioni. Šta su anioni? To su negativno naelektrisani ioni. Šta je ionska veza? To je elektrostatičko privlačenje suprotno naelektrisanih iona, između čega se obrazuje ionska veza, između iona metala i iona nemetala. Eto, to je bilo to. Tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!